big and serious and we don't ramp this thing going on from creation. Ramp. Dragi moji, hvala vam što ste klikli. A evo nas u noćnoj smjeni, subota. Startam smjenu 2 sata 33. Prije samog starta normalno moram ići nasipat gorivo, ali koji uvijek svaki put zaboravim na kraju smjene usipat, pa si to ostajem kao iznenađenje za iduću smjenu. Šta ovak kasno imamo? Znam da nam Crodux radi tu na ovoj glavnoj cesti. Malo je skuplje, da? 10 centi bude skuplje po litri kad je tak noćna, ali Boga mi je magla. Da, euro i 4 centa je ovdje litra plina. Fakat je grozna cijena. Sam se nadam da radi taj plin. Jer ako nam plin ne radi... Još mi ispada najbolji ovaj švapski RMFM Trends. Nekak mi tu uvijek bude onak najzvučnije. Šta nam kaže za večeras? Evo nas 12 minuta bez vožnje. Mogao bih palit Uber čist da vidim i makniti svoje benze. Pa ljudi, reću vam, ništa. Reću vam za plinđu, znači 400 km 40 eura, evo. Malo je više bilo, 42 eura 400 nešto kilometara. Znači euro i 4 cente litra. Boga mi Ali dobro, ajde. Vidit ćemo sad kako će to sve izgledat. Čemu se nadam? Pa... Sad je koliko? Sad će 3. Pa ako bi uspio jedno 50 eura do 6 sati, to bi bilo fantazija. Pazi, 5 cenera u normalno ovakve strane neće voziti. Ja vidim da je neko povećanje kao tamo negdje unutar centra. Sad, koliko mi se isplati ići u taj krug? Lagano kao da taj krug dolazi do mene. Ali, šta ja znam, mislim stati ovdje na ovu autobusnu, onak je prazna, nema sad buseva do 5-6 sati sigurno. Da, izgleda da mi ova kamera ne stoji najbolje, tako da ću sad probat. Opa, šta je, evo ga. Evo nešto smo dobili, 81 cent za nekih super, da vidim kako to izgleda prije nego što krenem. Evo ovako, 15 km za 12. Sam da pogledam ovu kameru kako mi stoji. Ljudi, spreman sam. Jebote, sve je spremno, ne možeš vjerovati. Moram ugasiti ovaj Bolt. Znam da je povećanje, ali ovdje je 12, mislim. Iskreno ću vam reći, pa snimam ovaj video da vam pokažem kako izgleda noćna smjena za vas koji mislite možda odraditi noćnu smjenu, ali imao sam jednu vožnju sad u 12:30 je bio sletio avion iz Dublina, prijatelje sam furo. Vratio sam se u stan i skonto da nema šanse više da spavam, jednostavno nema šanse. Moj ritam vam je zaspem u 9 i odspavam jedno 6-7 sati, to je to. Znači 9 do 12 je 3 još, pa negdje 3-4 se probudim, tak nekako. Nekad ospavam do 5, ali mislim da nije loš ritam, da je puno bolje nego
tipa što sam prije spavao ono do podne ko klinjo. Ali ovo mi je sve od realno taksiranja. Jer šta ja znam, ako mislite neki full time, to realno se morate prilagoditi uvijek i to je to. Znači, nažalost, u ovom poslu sam sebi dolaziš na zadnje mjesto. Radit ćeš tipa kad drugi ne rade. To je dio posla i jednostavno je tako. Još jednom kak izgleda vožnja. 81 cent, to je okej. Sad, neko će mi reći, bolje je više tih kratkih vožnji, bolje se naplati kilometar. To vam sve ovisi o tom da li je putnik na mjestu, mislim. Kažem, da li je putnik na mjestu, mislim, ono, da li je vani, da li vas čeka ili ćete vi njega čekati 5 minuta. To je bitan faktor kod tih kratkih vožnji i ne znam, imam osjećaj da sad ekipu već vozim kuć, da su onak polupijani, sve to ono, manje više se plaća s karticom i nekako ne bi sad pecao za nekom bakšu, neke kraće vožnje, prijem da je bolje ovak. Malo duže vožnje, ali prazne su ceste. Htio sam vam na ovu kameru koja gleda u kabinu staviti, postoji taj kao night mode, ali da bi koristio night mode moram imati bateriju kao u kamerici, tako da ono ništa od tog nažalost. Ali mislim da bi bila bolja slika. Gledao sam sad ono prošli video, sve ok bilo, ali kad sam startao tak rano ujutro, crna boja se onako nekako kao da se onak preljevala i jednostavno mislim da nije neki 100% koje bi trebalo biti od te kamere. Ja mislim da ta kamera može puno bolje, samo ju treba ono, dobro podesiti. Ali probat ću sad u samom programu ću probat naštimati tu crnu, onak da donekle izgleda. Sad, nadam se da su putnici tu di mi navigacija pokazuje. Željko. Onako čekaj. Može, odlično. Pozdrav Željko, jel da? Je. To je to. Kaže PIN. 2005. Bi trebao biti, jel da? Opa. Čekaj samo. Evo, odlično. Šta je, dosta za večeras? Dosta. Već odavno je bilo dosta. Da. Pa nikako dodeš, o? Ma da. Jebe ti kažem. Da. Pa dobro, to je. Stigneš se i naspavat, svašta. Mislim da sam prestar za ovako dalje. A gledaj sad. Ovisi, znaš šta, nije loše onako otići jednom u 100 godina. Tak ja noćne smjene isto odradim jednom, frende u 2-3 mjeseca. Sad me baš ono potrefilo, frendovi su mi dolazili iz Dublina, ono, znaš kad ja spavam, ja ti zaspem u 8. Ozbiljno? Da, zaspem u 8 i probudim se u 4 kuć zbog taksiranja, znaš, onda ekipu furam na posao, jebi ga. Takav mi je posao, znaš. Tako da ovo mi je ono, znaš, pre rano. Pre rano, znaš šta, trebam do 3 spavati, prilike 3-4 se probudim. I nastavljaš dalje raditi ili? Pa, znaš šta, do 6 sam se nekak smislio, ono da bi trebao, da. I za 6-7 možda, pa tek sam sad, ti si mi prva vožnja. Ozbiljno? Da. Ti si mi čovječe prva vožnja, ja sam ono, sam ih odbacio, vratio sam se, bilo je 2 i onak sjeo, pogledao neki YouTube filmić i prošlo jedno pol sata, gledam ono, znaš, cura spava. Vam, brate, šta da radim? Ne mogu sad spavat, kuć gotovo, jebote. Tako da sam rekao, ma daj, ajde, idemo ono, znaš, odradit nešto sitno, ono, do 6 ću se sigurno malo umoriti, to je to. Dobar si tempo zadolji. Pa je, ali ono, svaka pogledaš kak je to glupo, znaš, ono, spavaš čovječe kad, znaš.
sve to stoji, ali i onda budem naš čangrizav jebote, i ne budem ni za šta. Bude mi dobro naš tak rano, kad se probudim, ajmo reći 3-4, frende ja funkcioniram do 7. Da. I u 7 kad se normalni ljudi dižu, Da. ja budem lud, bog te. Ti budeš još Da, ja ne znam, da. Kužim otići popričat tamo u tu ustanovu i tražiti neke tablete za spavanje, majke mi jebote, Došao si do te faze. Baš je loše, da. Da, sve to sranje. Strašna policija. Da. Taman kad mi se piša jebote za pizdu. Pa idi ga, radi ti to i to. Znači, nima ovako stati. Dobro večer. Bilo šta da okupala. Ne, Ajde, radi. Pokazio sam da prođete ono. Sorry. Ajde, Dobro, dobro. ajde, hvala ti. Evo, ovo je prvi put, čovječe. Vidiš što to. U 3 godine što sam ovdje da su me zaustavila, zajebo se. Moram lampu vratit, kužiš u taksi znak. Nas ti baš i ne zaustavljaju, znaš. Šta si ti negdje? Slavonija? Osijek, da. Da. Čujem da si. To, ne dam svoj naglasak, frende, A. znači živio sam i u Dublinu i to 7 godina sam tamo bio ma nema da nisam, i u Zadru sam živio, ali znaš, Da. legao krvi i gotovo je. Znaš odakle si gotovo? Ma da, to je nekak se ne dam, znaš, s tim naglaskom. Svi me odmah skontaju, da. Da, baš mi čudno bilo bog to, uvijek naš maknu da prođem. Pa ovo je meni isto činilo se kao da je odi lijevo. Ili Aha. desno, kako gleda. Treba bi ravno. Čekaj, činilo ti se? Pa ono kao da te usmjere da odeš tamo sa strane i da se provjeri. Pa da, takav je znak dao. A realno šta da ti kažem, izađem van, vidim pičke, vidim mlade, vidim starije. Ja sam mislio jebate. Fali energije. Doma mi je žena, dvoje djece da. i mislim si Da. šta mi to treba. Baš. Pogledao si se i rekao daj, ovi me otišli su u re, rekao sam ja ne idem nigdje, odjebite od mene. Da. Pa najbolje bog. A šta ti? Pa i ja sam isto sad ba i ovaj friend me zove, jebote, ovi koji su ostali single. Oni baš vole partijati jeba. Ali ja više nemam energije, stari moj za to. Ne dam se. Kuš, ja nemam energije, bog te, jel Ovo sam išao, kumu je 40 rođena, Aha. ona rekao ajde. Da, Sam pa molio ajde, Boga da. da ne idemo, ne. On je otišao drugi taksijem, ali ide u drugom smjeru, pa... Da, pa mene isto ovaj zove, ovaj voli otići na rep, kuš pa. Brate, diću čovječe, tamo smo po klinici išli, isto mu bio rođendan, ali rekao, brate, šta dođi, poješćemo, popit ćemo, kuš, sad isto, danas, jel? Da. Rekao, da, ajde poješćemo, popit ćemo, imamo tamo stari kotač, brate, ne znam, popit ćemo 3-4 piva, zajebaćemo se, možeš negdje, ali frende, ne da mi se ići kuć na taj rep, više, Pa je. ma neće, Dođe vrijeme, da, dosta sve je. ma da. Nemam više energije, nemam taj, više nije onak poletno, znaš. Pa nije, kaj. Nije mi više polet. da. Da ti budem iskren, da bi išao spavati u 10 navečer. Pa, to ti je to, da. Nego, šta sad, napio sam se jebote I šta sad, da? I na doma. Nema smisla, Kaže da sam nije to, dobar, ko bi rekao, bog to, kak je to sve proletilo, čovječe. Ko da sam jučer bio 20, izlazili smo. Bilo nas je hrpa jebote, pogotovo još u Dublinu, da vidiš tamo jebote one Brazilke. Da? Starima, guzato sisato. One su ti baš, sam bio zaručen s jednom i... Ma čovječe, pička iz cijelog svijeta, jebote, i nijedna nije kod kuće, radi šta hoće, znaš, nije ko ovdje, jebote, Da. Tako Da se izdržavaju se. Da, šov je bio tamo, bog te. A i ovdje nas iz Osijeka, i u Osijeku je bilo to, jebote, da ti to, sad mi normalno prošlo me tamni dana, bog te, ali onaka gledaš život, piček, iz nekog kuta, kak je to sve, kak starci govore, kratko mislim. Kratko je. Da je, brzo je to sve, kuriš, izlapilo, skužiš, sve to ima neke svoje, kak bi to,
nazvao jebate, ono, par dijelovi kad te nešto zanima, znaš, ono, kak život ide, kužiš. Ko kad si dijete bio pa te ovo zanimalo, pa ono, znaš, sad u međuvremenu ti izlaz, pa sad, znaš, ono, tak i kad ostarimo, vjerovatno se onak spojimo se više s prirodom, kužiš, više te ništa ne zanima, znaš. Sad i dalje ludimo, ono, znaš, hoćemo nešto zaradit, kao, šta ti ja znam. Šta onda, vraćaš se prema gradu, a? Pa brijem da. Jer ga sad je vrijeme subota. A ne znam, hoću ikakvu vožnju dobit iz Dubrave Misliš? tu. A, od Dubrave do tamo, a je Morat ću možda pješke, ali vjerujem da ću sačekat 1,5 sata sigurno. Tamo je onda baš i nema smisla. Da, nema ti. Možda ti je bolje otići tamo prema gradu. Lagano, da. I onda će ti biti ovo. Mislim, ko će sad ići za grad, znaš, sad je... A, teško, pogotovo iz Dubrave. Da, znam. Najbolje mi je tipa tamo ili Črnomerac ili Novi Zagreb. Kužiš. Da? Preko radnog dana, da. Dubrava je... U Dubravu se svi vraćaju, brate, ono. Preko radnog dana niko ne ide ovdje iz Dubrave, znaš, svi idu u Dubravu, niko ne ide. Ne možeš vjerovati. Iako je meni ta Dubrava, brate, reci šta hoš, ali prende tu su onak stanovi, to je prizemlje, tu ima kuća, to je naš. Meni se to sviđa, kužiš, ja sam odrastao, kužiš, isto u dvorišnom stanu i imaš svoj mir, čovječe, ono, ja sam sad brate, na 7. sam katu, 11 katova, kužiš, kod mene, ne znam, nije mi baš ono, po mjeri. Da, razumijem. Svi se boje, ne znam jesi, dobro, generacija smo, kako si rekao. Da. Prije ti Dubrava bila ono kvart je stvarno bilo ono kao ulaziš na svoju odgovornost, to su ti bilo 90-te. A dobro, kad smo klinici, pa ja sam s juga iz Osijeka, kod nas je isto bilo, evo, ono, nas je najviše bilo, evo. A tada je to sve bilo drugačije. Znači, puno ljudi sad još dan danas, nakon skoro reći ću 30 godina, misle da je Dubrava najgori kvart. Dubrava je to je prošlo jebote. Kvart sa najmanje kriminala i bizarija. To je prošlo. Svi se boje. Da, pa ja sam pričao, evo sad sam nedavno Amere furo kojiš i mene sad zanimalo, evo to ono ulične, one njihove, znaš ono, kaže, brate, to je prije 50 godina gotovo bilo jebote, a ne, znaš, to je nama onako ostalo malo u glavi, ali novo je vrijeme, pa ovi klinici, bog te, ono ne znaju otvoriti paštetu, a ne. Tako da, nema to veze tu. A svi ti neki kao problematični, znaš, iz tog doba su ti loše završili sada, znaš, to je ono, psiha još od tog doba i, znaš, ali tog danas više nemaš, jel, ni u Osijeku, nigdje, znaš. Generacijski se to promijenilo i... Ali radilo se na tom, kad pogledaš, ono, zakoni su drugačiji, sve je drugačije, jel. A bolje je da nema takvih pitanja. A normalno, bog te, sad imaš djecu, znaš, ono, nije ti svejedno, bog te. Sad su svi onako pod sistemom. Kak sam bio na zapadu, tamo su ti ljudi, znači djeca su ti pod sistemom, nisu toliko tvoja. Imaju taka prava da ti ne bi vjerovao, kuži, puno ih se vrati, kuži, sa zapada nazad, jel. To su djeca od države, realno, znaš, ti ih samo odgaš. Tak su si nekako, ono, napravili. Znaš kaj, šta reći, selim se u svom krevetu. Da. Selim soprat zube, samo leći. Da. To tako se veselim. Tebi svaki čas jedim, Da. Ja sam posebna biljka, ja ne znam ko radi ovakve smjene. Ja ga stvarno, ono, sam sebe iznenadim, kužiš. Svako traži svoju priliku za neku zaradu i sve to. Ali meni tak paše, kužiš, meni sad nema šanse sad da bi spavao, znaš, ne radim ja ništa kontra sebe, sad da ja trpim, ne. Nego ti jednostavno, frende, evo, šta da ti kažem, to je to. Ja sam nešto sitno odspavao i sad ću spavat negdje od 11 do 3 popodne, brate. Da, to mi ono, evo, ne možeš vjerovat, ali kažem, ona, mislim, morat ću to popraviti. Dobiti ili neku ašvagandu, ili nešto za spavanje, ili neka medicinska trava, ko u Dublinu isto kad sam tak bio zamijenio. Ali vidi, što se posla tiče, imam dobar Kičanović, evo iskreno, ja dobro zaradi, pa ja radim kuć kad niko ne radi. Pa dobro, ja imam vožnju za vožnjom i nema nikog na cesti, kužiš. Slažem se. Tak da. To.
da nije, šta, kažeš, nije velika konkurencija ili? Pa u to vrijeme da kad ja radim, da. Ovo Nema. tu sad, A, noćne. da. Ajde sad je subota pa... Subota je da, subota. Tu ćeš naći, vidio si, tamo ono, ako nekom kažeš, brate, računaj 50 eura. Šta ti je? To, evo, u tom je. A ove aplikacije nas deru ono ko majmune. Po meni bi bilo jebote da je cijena kao na aplikaciji kod svih. I onda nam ne trebaju aplikacije i, znaš, ono. A ne moš jebote, svako će te... Da, svako hoće svoje doga. Da, svako želi pokrast svoje što je, ali i to čak nije ni Balkan, nego je u cijelom svijetu. I u Dublinu isto, ako sam omahnio, oženio me ko konjak ovdje. I to ne malo. Friend, on ti tamo od 80 do 120 eura ti je bilo za 10 km. Može. Da, prije 6-7 godina kad sam tamo živio. I onda oni ti nemaju ni Uber ni Bolt, nego zove se Free Now. Free Now, da, to ti aplikacija skineš i jebote, ono 1/3 cijene kućiš. Onda su ih srezali ono žešće, da. A na zapadu ti je dosta popularan Lyft se zove. Ozbiljno? Lyft, da. Dobro. On je broj 1 kužiš. Slično ko Uber. Pa da, ono sve je to isti kurac. Shit. Da. Navodno sad Uber kao izlazi iz Hrvatske. Ozbiljno? Da, imamo ove taksi kartice i država se pobunila za radnike, ali to je raspa show. Oni kao ne žele drugačije raditi, sad ćemo vidjeti šta što biti. Neke druge aplikacije se spremaju, znaš, pa bit će tu sad svega. A protuzavni ne plaćaju ovaj porez državi, znaš, ni Uber ni Bolt. Nego nama nešto kao naplaćuju i to su sad, znaš, ono, dosta dugo se to, spori, znaš, oko toga i navodno sad izgleda, vidjet ću. Kako god da okreneš, ja sam ga najebo uvijek. A svi ovi mali uvijek ne Mi smo ga, da, moraš imat neki svoj posao i to je to. Slažem se. Ti si sada, ova ovdje bijela bit će, Da, možeš tu krenuti sad. Može. Kako god ti paše. Može, frende, hvala ti puno. Imaš još tu ako ti možda ti lakše desno. Aha, vidim, da. Da. Hvala ti puno. Ajde, sretno, naspavaj se. Ajde, nek ti bude lijepo ovoga. Ajde. Mirna noć, kak bi rekao. Ali da zaradiš jebiga. Može. Čuvaj se. Svako dobro. Bog. Vožnja je gotova. Pa iskreno. Baš je neki pozitivac, ali mislim da moram naštimat kamere, ljudi moji. Da. Malo nas je ukosio. Ja mislim da se dobro sad vidi. Ja vam sad nisam pametan. Znači, tu smo. Ovo bi vam bilo. Mislim, u Dubravi smo svakako. Ja mislim, vidite na ovoj karti. Sad da mi je zna da će neko ići do grada. Ali mislim da rađe ne bi toliko čekao. Da, ovdje je drama što već su 3 sata, da. I kako god vožnju da odradim, morat ću se lagano vraćat prema centru, jer brijem da neću dobiti vožnju za centar. Ali mogu svakako ovo upaliti, da se ovo šta promijenilo nije, da. Tako da imam oba dvije aplikacije upaljene. Idem lagano do centra, pa sad kad zazvoni nešto, prihvaćam i to je to. Evo šta smo dobili. Dobro, ovak baš sad mogu ga ovdje, da. A gledam bar tih 60 centi da imam po kilometru ili... Zadnja vožnja nam je bila, eto, 80 centi, što je okej. 30 centi kilometra. 10 km, a dobro, to su one glupe vožnje. Mogu svakako vratiti ovaj filter. Mogu ga malo smanjiti na euro. Odnosno funta. Da, živcira me što
na Mistru ne mogu staviti tipa euro pod jedinicu, nego mi je u funtama. I na iPhoneu se ne da. Ono, ne, što nisam probao. Jednostavno čovječe ne možeš promijeniti, to je to, ali mislim već sam sad nekako skonto koliko je otprilike to sve skupa ono u eurima i centama. Tako da kad stavim funtu to vam bude negdje 55-60 centi, tak nešto, da automatski odbija. Zna se nekad desiti ono, ako je neka dobra duža vožnja, pa nek bude onda prikazana. A sad mislim da malo ću se tu spustiti niže u taj centar Dubrave, pa ako kužim pričekat na Boltu bi se možda moglo nešto dobiti. Ha, mislim, jako sumnjam, ali moram pogledati gdje je povećanje. Njega 60 centi je bila vožnja odbijena. Da, onda je malo više od 60 centi. Ovako. Malo tu iščilati. Evo do 3.25. Do 3.25. Ako ne, onda ću lagano krenit prema centru Solo. Da, ovo šuti cijelo vrijeme. Ne znam, jesam vam pokazao, ali ovo bi vam bila... Ček da vidim. Dobre. Ovo bi vam bio moj bonus. Znači 80 eura za... Ajde da je obrnuto pa bi vozio. Evo, fakat da je obrnuto, ja bi to vozio. Uopće me ne zanima. I to, dragi moji, u taj acception rate. Pazite ovo, u taj acception rate, ako je 55%, znači tu ulaze i ove vožnje koje vam realno ne ulaze u taj acception rate inače. Znam zato što bi, evo već sam na 36%, bio sam na 28%. Jer inače bi me opet isključili da sam toliko kao drastično. Znači tu vam sve gleda i one vožnje tipa što idete 10 km po putnika. Dakle, nevjerovatno. Ne znam šta se to zakazalo, možda nešto u blizini. A ne, ovo je negdje oko centra. Mi smo dosta dalje, da. Da, mi smo dosta dalje, ona je negdje tu. Dobro. Da, vidim, ekipa si naručio onako lagano iz centra. Mislim, nije loša opcija za njih. Naručiš vožnju i boli te ovo, budala te mora čekat 5 minuta, šta? Ma ljudi, ja mislim da ovdje gubim vrijeme samo. Iskreno. Znaš šta bi ja? Ja ne bi uopće to stisnio. Nego bi... kolodvor. Tipa glavni kolodvor. Mislim, neću završiti na kolodvoru. Ali čist da imam rutu po kojoj ću lagano ići. Šta je ovo? Neću to. Šta je ovo? Daj, terajte se, jebote, gle. Daj, bježi. Uopće neću paliti taj Bolt dok god ne dođemo u to njihovo povećanje. Te baš me zanima cijena plina, ga imaju uopće. Ovdje je točno 1 euro. Pa dobro.
4 centa jeftinije nego kako sam ja sad usipao. Evo ovako, iduća vožnja, sad ću vam objasniti sam. Skoro 8 eura, 72 centa kilometar. Ali svakako idemo prema centru. Znači da tih 5 km bi svakako odradio besplatno. A opet, s druge strane mi nekako ulazi u cijenu ove vožnje, tako da nije loše. Da, nevjerovatno, na isto mjesto idem. Odnosno, na isto mjesto se vraćam. A to je mjesto gdje sam pokupio zadnjeg putnika i tak će mi opet biti. Realno tak će mi opet biti, ali vikendom se samo tu i kupe. Ende, ne bi bilo loše da se malo još pomakneš. Bog, Luka, jel da? Jel Luka? Luka, Ante! Ne, Luka. Sorry, ukrivam se taksi. Ja se ispričavam. Ništa. Ajde uđi Luka, jel da? Tako. Ajde. Mogao si s druge strane, tu ću ogrebati auto. Evo ga. Kaže... Mada. 4 eura. Hvala tebi, ovako. Da, evo vam. Tipa 4 eura. Vožnja, ali igda 10. I nema bakša. To vam je. Ma neću ovo. Male su, onak strašno loše plaćeno, brate, ono 70 centi kilometar, jebote. Strašno loše to plaćeno, bog, uopće mi se ne da onako. To ću malo niže, da nikom ne smeta. Neću onako to voziti. Mislim, ljudi, bakša vam je optimalna. Ovo vam je čist primjer da neko ko vam želi dat bakšu, će vam dat bakšu. Neko ne. Evo ovo hoću, euro i 22. Friend, ti ideš, čovječe, ono. Ja se moram penjati na brd, ma neću. Ne da mi se ići gore na brdo. Rađe bi negdje do... ne znam, bilo di samo ne gore, kontra. 20 eura i 29 km sam napravio. Ili malo više, koliko je bilo? Bilo je 12 eura je bilo prva vožnja, ovo je bilo... Da baš da pogledam koliko sam Što je ovo zadnja vožnja 2,40 eura? Kaj se to glupost? Aha, meni je naplatio, jebote, vidiš što je dobro to s Uberom, da, evo ga. Da, ajmo reći da je 20 eura, fali 25 centi do 20 i tu sam zaradio još 2,5 eura. Koliko je ovo? 6 eura za... Neću jebote, ajmo malo se onak približit. Ajde vidimo ovdje, ako je neko povećanje uključit ću ga. Da je, super. Bolt nam je upaljen samo komfort. A na Uberu imam... Da, super. Mala je vožnja, neću. Na bar 80 centi, ja mislim da je ono, ali na Boltu je puno bolje. Puno je bolje Bolt plaćen, čim ima taka neka povećanja i pogotovo ako mi uleti komfort, to je... Ja mislim da se ekipa nije nikad jeftinije vozila. To je... Može. 72 centa. Ali stvar je da... Baš da im koliko imam do tamo. Isuse Bože. Kako 4,2?
Baš da vidimo. Ma idemo, ajde. Ljudi, toko se troumim se, čovječe, ono. Ma neću to vozit, Bog. Neću, rađe ću onak skipat i sačekat. Ljudi, loše je plaćen kilometar, Bog. Baš je onak loše naplaćen kilometar. Mislim, par sati da je onak subota, noćna smjena, da je 1 euro kilometar. Da vidimo šta smo dobili. Ista priča, Bog. Ista priča, jeba. Da je ono bar malo lakše, onak, znači 6,6 do... Da. Ma ne vrijedi, jeba. Mogu tu staviti do preksutra. Mogu tu staviti do preksutra, 70 centi kilometar i... Brate. A mislim, gle, ako niš drugo, bar se riješi brzo te vožnje, onak, nema uopće prometa, jel? Vidio sam par patrola da stoje, reguliraju promet i to je to, možda 15 taksi vozila, ono što sam vidio u našem ili u suprotnom smjeru. To bi vam bio cijeli promet za večeras. Ovo nema šanse, neću, čovječe. Onak, ja se ne usudim držat na Boltu, taj Bolt. Držim ga na komfortu i dok mi ne uleti neka, ajmo reći, ovu vožnju sada što sam uzeo sam zato što je malo veća cifra. I kad pogledaš, znači za 20 minuta, ja mislim da sam riješio ovu vožnju. Sad je 5 do 4 sam startuje, a baš ću vidjeti kad ću završiti. I opet kad pogledaš mimo tih kilometara, jednostavno sad je takav je period. Jednostavno se ne može naplatiti taj kilometar, jer džaba. Šta god radim džaba, jedino što mogu napraviti kuš je stat na taksi stajalište i to je to, čeka da mi neko makne, a to se neće desiti. Ima tamo ekipa i moraš čekat red i šta ti ja znam, nije to. Jednostavno je takav period i kažem ono, bar 70, to je neka moja računica. To je neka moja računica, da 70 centi iole, da si u plusu, čovječe Boži. Ja sa svojim autom jesam. Da, i tek sam sad ekipa onak zoomirao ovu vožnju, mi idemo onak na brdo Žešće. A nema sad tu ništa. Zašto ne volim ta brda? Jednom mom poznaniku furo je 1.5 dizel i puko mu je blok motora tu na ovim uzbrdicama. Mislim, ne kažem da je česta pojava, ali jebi ga, motor pod opterećenjem i to je to. Mislim, pita Boga kako je održavao. Meni je postala laganica zima, malo ću klepiti ogrijanje. Ljudi, zaboravim naočale staviti. Mislim, strašno mala dioptrija, ali kao preko, kad je ovak mrak, kad je noć, malo mi onak kao pomaže. Jebem ti. Ali totalno je drugačije vozit sad preko noći, preko dana. Jebate, nema kera na cesti, baš je ono super, meni je odlično. I sad da vidim. Znači, to je tolika minijaturna razlika. Kad stavim naočale i bez, da je to ono... Malo kao da sam kvalitetu dobio. Evo, to je jedino što vam mogu reći. Ovo ostalo je isto, Bog te. I svjetla, ono, farovi, štop svjetla mi ne muljaju toliko kad stavim naočale. Eto, to je jedina razlika. Jak, Brenner. Hvala ti puno. Hvala, Dženja. Pa, vožnja je gotova. Ovo sve što se nude
Vratimo se. Kako je bila vožnja? Joj, da. Može nam ide auto. Pa mislim ne treba mi aplikacija za ovaj drog. Ljudi, reću vam da sam onako umoran, mislim umoran pospan. Kao jesam popio tu kavu, ali... Drlog. No više, automatski mi je prihvatio. Super. Koliko čovječe putujem i... da vidim. Znači čim je neka veća vožnja, super je, on odmah napada, grize. 12 eura. Dobro, tu sam ga zajebao za kilometar, 8 i 7. Isuse, 15 km za 11,67. Preko 70 centi kilometar je i... Gle, realno to mi je jedino bitno. Da nisam ispod tih 70. Čak i da bude koja vožnja, ono... Globalo da ih ne bude previše. Sad... 30 eura smo spakirali. 30 eura i 43 km. Imamo za sad u džepu. Minimalno. Možda čak i više. Lago bi ono. Možda je vožnja ona jedna bila, da. Nebitno. I sad još 11 i nešto. Eura, 11,67. Ajmo reći da će biti 40 nešto eura. I onih 50 eura što sam rekao na startu videa, ono, očekivanje do 6 sati će biti sigurno. Da, ovdje moramo se spustiti. Daj me, nemoj zajebavati. Dajem koliko sam dobio. Nemoguće. 2,40. Pu majku ti jebe me. A, pičku materinu, je. Kako me lik izjebo je, za 2,40 sam furo. Pa dobro, koliko je bilo? A mislim jedno 3 km, 3-4 km da sam vozio, da nije bilo više. Jebate. Dobro je bar nešto, mislim, već sam zaradio 5 eura na otkaznim naknadama, ali... aj probat ću sad ovaj... Bolt u šamari. Jebote, ovdje se crveni čovječe, online. Ovdje ću gledat bar da mi je euro. Ovo đubretarsko smeće ću ostaje, da. Da, vidiš, ovdje su bolje vožnje. Šta je ovo? Evo ga. Mrš. Nećemo, sačekat ćemo. Mislim da je na Boltu puno bolje. Sam ih treba dobiti. Ovdje bi gledao jedno 15-20 eura da je vožnja na... To je to će biti vjerovatno i zadnja vožnja. Tako da moram mudro birat. Mogu ugasiti ovaj. Mogu ugasiti, priority i ostaviti komfort. Ništa. Bar euro daj. Jel vidio sam na Boltu da nije zajebancija, da je euro i po možda kilometar. Znači berba. Ko što je prije bilo, Bog. Ljudi, može 2,2 je povećanje, Bog. Ali neću otkazat. Ovo mi se sviđa. Upecali smo Ivana
Muški, Ivan Muški. Komfort 8,40. Sad je krenulo, da, sad ćemo gasiti. Uber i forat ćemo Bolt Comfort. Pa ja mislim čak i Bolt obični da nije loš. 2 je povećanje, bok ti ko bi rekao. Sad treba sam biti strpljiv, spašen i to je to. A ovaj nek se sam ugasi, baš me briga. Da, ovo je dobro što je tak kraća vožnja. I ostaću tu negdje u tom krugu gdje je potražnja velika. Da, jedino sad negativno je to što mi se tako spava. Mislim, nije čudno, ono, probudio sam se u 12 i nešto, a šta sam spavao? Možda 3,5 sata. Kužim kad dođem kući da ću zaleći svakako. Znači, taj neko bi trebao biti ovdje negdje. Taj neko bi trebao biti ovako ovdje negdje, no? Koje mjesto, ono? Šta da vam kažem, hoćemo čekati ovdje neku otkaznu, nešto. Jer putnika mi nema, to nije baš dobar znak da će doći. Ipak je ono subota, dobra je dakle 2-3 minuta. Da imamo ovdje šta se ono smješka, mrtvilo. Iako ovdje na komfortu, ono hrpetina zahtjeva. Ja bi možda bolje ovako, više se ščošio. Da manje smetam. Wow, dolazi. Ljudi, ja sam već mislio da ću morat drugu vožnju. Ali svaka čast. Doći sad spremim se krem, ja samo staviti svoje stvari u auto, pa... Dobro. Ja neko misliš šta naručuješ taksi, brata, nisi spreman. Aj, neću, ono, startat. Tak je lijepo bilo. Dok nisam upalio taj Bolt. Znači, odmah mi tlak skoči. To je ono nešto najgore. Mislim da meni sad uleti vožnja 20 eura. Samo Nagasaki, brate, i Bokšić, čovječe. Bokšić. Znači, to je već... Koliko se tamo čeka? 2 ili 3 minute? Ljudi, ovo neću čekati. Mislim, ja ovo neću čekati. Meni se ovo ne čeka. Za tako ono kratku vožnju kužiš da ja ono... Daj mi nešto odavde i to je to. Ništa. Ništa. O Bože, to je jedna te ista vožnja 3 puta. Daj mi 15-20 eura i to je to. Samo iza, molim te. Iza. A da, idem samo po njih skočiti. Okej. Čekamo sam još. Ja vas čekam još 1 minutu mogu čekati. Ekipa još 20 sekundi mogu čekati, fakat moramo biti onda. Znači to je 10 minuta sve skupa. Mislim, trebali ste, ono, realna ekipa, sad kad je subota stoji vani. Mislim, bez ljudi samo pričamo. Mi se ljudi... Da, ljudi, žao mi Da, je. isto, znaš. Da, ljudi, žao mi je, ali... to je to. Sorry, evo, sretno drugi... Evo, gotovo je, morao sam odbiti, automatski mi ide. Idem po njega, pa idem... Ono, odmah. Ljudi, gotova je vožnja, ja sam morao. Aha. Sorry, nije do mene, nego aplikacija jednostavno. Aj, sretno. Meni je žao, ali to ne bi sigurno još išta, ono, dobiješ karinu od tog Bolta i tako vam to izgleda. To što bi on došao pa dao Petrma da ajde. Ništa od tog kućka, jer tak neko neozbiljan, ne želim imat posla s tim i to je to. A mislim da ste do sad već skužili da je meni najgore to čekanje. Zato što je ljudi disrespekt onak totalni, jel? Mislim,
svako ima svoj mozak, normalno. Ali ljudi, meni je ovo onak... Ne mogu to provariti. Kužiš, jednostavno ne mogu to provariti. To je to da vidimo ovdje. Koliko smo na 1.7? Ma ovo strašilo, šta nudi, ništa. Da, evo, to vam je Bolt i to vam je... Ne znam kako bi to objasnio, ono... Odnos između putnika i taksista na Boltu, to je... I s jedne i s druge strane, ja ne kažem, ono, meni je isto ono pun kurac. Ljudi, ja isto pucam, meni je pun kurac, normalno. Ali ovo dvoje je bilo okej, i lik je bio okej, i ta cura je bila okej. Fakat ne mogu ništa, ono, loše reći, samo evo, onak 10 minuta sam izgubio. Okej su, oni nisu bili ni drski ni bezobrazni, ali jednostavno imao svoj princip i to je to, čovječ, ono. Čak sam produžio za 20 sekundi. Nema šanse, jednostavno, žao mi je i nek si naruče novi taksi, kad su spremni, ali to je ono baš totalni neki disrespekt kuš koji ja onak jednostavno ne mogu trpiti, to je to. Nekak jače od mene kuš kad je tak nešto. Ali dobro, okej, sve 5, idemo dalje. Tek je 5 sati, mislim još sat i neš vremena da će bit. Ovdje mogu probat jedan Bolt, jedan Croatian speaker, jedan Priority, pa da vidimo. Ipak je neko povećanje. Ovo ne moram, ja mislim, prihvatiti, da mi to neće ići. 38% sam, okej, ajmo. Ništa. Ništa. Mislim, nadam se da mi to... Ja gledam 2 km do putnika i... Da, 38%, ovo je okej. Evo. 1.7 povećanje. Sad šta god da vam kažem, mislim da bi vas slago. Fakat brzinski sam to prihvatio. Tako da ne znam koliko ispadne kilometar, ali... Mislim da je blizu eura. Da. Štete za onu zadnju vožnju, ali eto, možda da sam pričekao, možda bi, ali ne zanima me, opet bi ja po svom i to je to. Ovo je bilo 4 km za 8 eura, ovo nije loša priča, ispalo kak je ispalo. Ovo je isto zgodno, ako me mozak služi je Dubrava, znači prazan ću se vraćati, to je sigurno. A sad... Možda u tom povratku nešto još nabodem. Moram ovaj Uber ugaziti, lagano me živcira. I ugasit će se sam. Kažem, jedina drama što je iz Dubrave do Novog Zagreba sam solo, ali možda nešto onako bude bilo zanimljivo na tom Uberu. Tamo ako Bolt budem palio, još je me iste Dubrave tamo još iza Sesveta i šta. To nije zgodno nikako. Dobro večer. Da. Ajmo. Šta, kak je bilo vani? Pa bilo je dobro, ali se tako spava i ja čekam doći. A jebi ga, trebao si jedan Red Bull ošamariti i to je to. Što najgore jest dva. Možda su se potupli, jebi ga u stomaku. I ostao si na nuli. Zebam se, pa gle, znaš šta? Kad sam previše umoran, kad sam previše umoran, Red Bull mi samo radi kontraefekt. Ma ne, nije stvar u tom kućna, jednostavno nije dovoljno jak, kužiš. Morao bi se nadrogirat s nečim jebote, ono da te drži ko ove. Čekaj, ovo je skos. A da, to ću sljedeći sjedan. Ovaj moraš malo kao ono, pregriz govno pa onda idući tjedan jebi ga lomljivo. Ili to je to, evo ga, ti će spavat. Hvala ti, nadam se da će mi improvizacija da ti dam dobru napojnicu. Daće. Valjda. Drž se i vidimo se. Čekaj. Ok, petica.
Evo ti 3.30. Danke schön. Je, stiglo je. Hvala mili. Nadam se da spavaj se i ti. Ajde, hvala ti. Ajde, pa. Bog. Ljudi, moji ljudi, gotovo je za večeras. Mislim, još jedna vožnjak nam uleti. Probat ću se ovako tu sparkati. I neki chill odradit. Pa jedno 20 minuta ću dat fore jednoj i drugoj aplikaciji. 39% mi je na Boltu, šta je to? Da, mladi brat nam je ostavio još 3 eura i 30 centi. Znači 15 i 68 smo sve skupa zaradili na ovoj zadnjoj vožnji. Što nam... Aha, 15.67, da, mislim, dobro. Evo nam je druge aplikacije. Znači 20 minuta ću dat fore jednoj i drugoj aplikaciji. Gdje sam ja tu sam, dobro. Jer ono, manje više spavam s otvorenim očima. Što nije nikako seksi za ovaj posao. Ajde još samo jedan odbijanac, ako ne bude bilo za grad, odmah gasim. Brijem da je to to. Brijem da je to to, baš sam ono, Neću izdržati, zaspaću za volanom. Nije zdravo. Ama baš ništa. Ovdje ovako mogu staviti home opciju i dodat kategorije ne treba. A na Uberu ćemo ostaviti sve kak je. Uber nam nije toliko bitan. A neki 50 eura i 64 km. Kako izgleda? 2,5 sata, eto. Kak sam se uključio online, 2,5 sata prošlo. Ali dobro, ajde. Još imamo vožnju nazad. Možda će se nešto desiti dok sam u movingu. Jer dosta puta dobijem vožnju tek kad ne znam, krenem i napravim 500 metara. Prije dobijem vožnju neka stoje na jednom mjestu, to je onako, ne znam, neko nepisano pravilo. Tu sam sad već blizina stana. Evo ovako mi izgleda Zagreb, 5:30 ujutro. Mirno, realno mirno. I ljudi, eto, to vam je to. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u idućem videu. Big and serious and we don't ram this thing going on from creation.